uči, to znači Pater iz ove pozicije, u momentu kada dođe, odavde napada kratak Jokomin uči, znači zakači se sa suprotne strane Bukena i kratko pokušava da uđe ovako. Znači još jednom, odavde je ovo. Znači partner odavde pokušava da uđe ovako. Probat ćete znači ovo. Još jednom. Probaj. To uči, znači ono što smo radili u prethodnoj tehnici, znači odavde, ti samo stojiš sad, ništa nemoj da radiš, odavde sam pokušavao da uđem ovako. Sada odavde se čuvam i pokušavam da uđem na prednju ruku sa iskorakom. Znači, ugrizam, zaštitim se malo i pokušavam da uđem. Pater za sad još ništa ne radi, samo drži boket. Kada uđete, uklizate prednjom nogom i onda iskoračite zadnjom i sečete sa vaše leve strane. Migi je desno, hidari levo. Ovo je hidari, znači uđete i ovo. Probajte. Napad sa leve strane, znači on dolazi meni sa desne strane, napad s njegove leve strane, on meni dolazi sa desne strane i odgovor je odavde kratak ulaz na njegove ruke ovako, znači podignete zadnju petu, podignete zadnju petu, da možete da okrenete kuk, kolena tonu dole i odavde ovo, znači odavde ovo, kako je vrh stajao, ovo. Tako da u momentu kada partner krene, odgovor je ovo. Znači ja stignem pre nego što on stigne do mene. No? Ne vidite, ne? Dođu s ove strane. Ne? Znači, peta, koleno pravo dole, da vas nemojte da izbacujete ovako sebi iz ravnoteže, nego kad dižete petu, spuštate koleno kao da ćete da kleknete i okrećete kukolje. Ajde, pravi. Dodiruju bokeni u vrhu, idemo nazad tri koraka. 1, 2, 3. Pa se vratite u početnu poziciju. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vidite, ja stignem pre nego što on stigne ovako, još imam početna pozicija. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Projete. Dođete ovako. Partner ovaj napada, posle idemo nazad prvo tri koraka, pa prilazimo, pa napada. Sad pa tri koraka, obično pa.